Mioni je prekipelo nakon što je čula da je Stanislav iznosio detalje iz njihovog odnosa, pa je odlučila da mu se javno obrati. Voditeljka Ivana Šopić najavila je učesnicima Elite naredni video snimak, na kome su imali priliku da vide razgovor Maje Marinković i Anite Stanojlović o čestitki Stanislavove ćerke, Vanese, i kako se Marinkovićeva raspituje da li mogu da imaju odnose, a da se to ne primeti. Ja sam rekao da sam pretreo i da neću imati uopšte odnose. Nije, ja bih rekao onda da ću imati, ali ne onako, ali se džaba raspituje, rekao je Stanislav. Mi smo se dogovarali da imamo krišom odnose. Meni 2 meseca nisu problem, bila sam 9 meseci sama. Nisu samo odnosi problem, već sama čestitka kada je bio njegov Uskrs. Rečeno mu je da ne ulazi u ljubavne odnose, što tada nije slušao. Trulo je da sve ide preko mojih leđa. Ne mislim da sam kriva, ja ću ispoštovati njega zbog ćerkice, ali je zamereno njemu. Koga ja da poštujem, ko mene poštuje? Poštuje me on i ja njega, večito ide preko moje grbače, rekla je Maja. Ti si rekla na garnituri, nisam ja kriva što neke legnu kao krave, a poredili ste vaš i njihov odnos, rekla je Ivana. Moguće da smo zajedno komentarisali, smejala se Maja. Da li je ovo dogovor tvoj i Stanislavom da se raspituješ ili si ti sama, pitala je Ivana. Sama sam, rekla je Marinkovićeva. Nismo se dogovorili, pričali smo o nekim situacijama, ali neću 1000%, rekao je Stanislav. Ja sam sada rekao Aniti da mi je jasno da je ovo ženski razgovor gde se traže savjeti. Oni u tom zanosu nisu ni primetili da su prešli te granice. Međutim, ovde su neke druge stvari, a suština priče je kakav je odnos on imao sa bivšom devojkom. To su stvari koje su po meni ružne, rekao je Mića. Kažem da povede računa, on nema pravo jer sam i ja bila u toj vezi i mogu svašta da priča. Neke se ugrize za jezik, rekla je Miona. Kodeksi i to da se neke stvari ne pričaju, ne priča se. Ja Mioni ni jednog sekunda nisam pričao o odnosima sa bivšim devojkama, rekao je Ša. Ružno je, ima devojku, on priča kakva sam ja, a mogu i ja da pričam, mogu svašta da pričam, ali ne kapiram odakle potreba da se to o tome priča. Neka radi šta hoće, a ne da komentariše kakva sam ja. Onda sam ja drukara, šta je on? Kaže on, ja sam gospodin. Koji gospodin, rekla je Miona.